Dobar dan, majstori moji, dobrodošli u zonu alata, ja sam Gagi. Evo, danas ćemo uradimo recenziju još jednog Villager alata. U pitanju je udarni odvijač, odnosno udarni zavrtač, model VLP 5320-2BSC. Ovo povlaka 2BSC vam znači da dolazi u paketu sa dve baterije i punjačem. Znači, postoji i varijanta, naravno, gde dolazi samo solo alat, ukoliko već imate baterije. Naravno, pripada Fuse porodici alata. Kao što sam rekao, dolazi sa dve baterije od po 2 amper sata i jednim punjačem od 2,4 ampera koji će te baterije napuniti za 60 minuta od potpuno prazne do potpuno pune. Ono što treba znamo za ovaj udarni odvijač je da ima prihvat pola cola, znači namenjen je uglavnom radu sa nasadnim ključevima. Ima obrtni moment maksimalni od 250 Nm, 2200 obrta je u minuti, 3300 udara u minuti i u principu je to manje više to od nekih osnovnih specifikacija. Naravno, sve to pogoni brushless motor. Mašina nam dolazi spakovana u ovom Villagerovom koferu. Što ja ga znam? Klasika, kofer, ništa specijalno, ali solidno, lepo je što dolazi u koferu da može sve to lepo da se složi. Na koferu sa prednje strane nalaze se plastične kopče. Ovo je ona neka žilava i elastična plastika, tako da ne bi trebalo da puca tokom vremena. Evo kako nam dolazi to sve u koferu. Znači, dolazi nam alat sa namontiranom jednom baterijom, još jedna baterija od 2 amper sata ovde sa strane i dolazi nam ovaj punjač o kom smo malo prepričali, znači 2,4 ampera struja punjenja. Uz ove baterije ja ću koristiti i Villager Fuse baterije od 4 amper sata da vidimo da li ima neke razlike kada je jača baterija. Ja znam da ima sigurno, ali eto, vidjet ćemo i kolika je ta razlika. Što se samog izgleda mašine tiče, mašina izgleda mnogo lepo. Baš mi se dopada, jako lepo skockana. Napred nam se nalazi ovaj prihvat od pola cola, gumeni odbojnik ovde, veliko ovo metalno kućište prenosnog ovog mehanizma i čekića. Pozadi ovo sve gumirano, izgledaju mi ove gume ovako lepo, masivno odrađene. Generalno, ceo dizajn se meni ovde dopada. Što se tiče ležanja u ruci, i to je odrađeno ok. Ovde ova guma se prostire skroz ovako uz i ima ovaj ovde zub, tako da skroz lepo leži u ruci mašina. Pravo vam kažem, ovako, baš mi se vizualno dopada kako je to odrađeno sve. Evo malo izbliže da vidite, znači, jako kulturno odrađeno i dobar dizajn. Nema tu šta. Veliki ventilacioni otvori, tu, znači, trebalo bi da obezbedi bez problema hlađenje ove mašine. Ovde nam se nalaze specifikacije, mašina naravno proizvedena je u pogonu u Kini. Ispod nam je ovde smešten prekidač, dobra je pozicija, ok je i veličina. Ovde nam je smešten selektor smera obrtanja, ok je i on odrađen. Ovde ispred nam se nalazi LED dioda koja će se, čim pritisnemo prekidač, aktivirati. Znači, može pomoći u nekim malo lošije osvetljenim područjima da malo sve to obasja. U donjem delu mašine generalno nemamo ništa izuzev prihvata baterije i ove ovde zakačke za pojas. Sa zadnje strane postavljena je ovde zakačka za ovu traku ukoliko se radi na visini da može tu da se zaveže trakica i ova ovde kopča može se prebaciti i na drugu stranu, u zavisnosti od toga da li vam više odgovara da bude na levoj ili na desnoj strani. E sad, ovde jedna interesantna stvar, ovde vidite ovo parče plastike što ima, ovo je okolo gumeno, ovde ima parče plastike, kao da je ostavljeno nešto za neki sledeći model gdje će biti verovatno mogućnost regulacije ili nešto od podešavanja još, ali dok ne vidimo, ne znamo šta će biti u pitanju. Svakako, to je neki nagoveštaj meni da će na nekom od sledećih, možda i jačih modela biti još dodatnih nekih funkcija. Prihvat baterije je standardno odrađen, ima 4 kontakta. Ono što je izostalo na prihvatu baterije su neki gumeni odbojnici kako bi malo umanjili vibracije prilikom rada, s obzirom da se radi o udarnom odvijaču, ali dobro, bože moj, tako je kako je. Hajde da čujemo malo mašinu kako radi. A u što ima lep rad, ljudi.
Neverovatno. Nisam očekivao. Očekivao sam drugačiji zvuk da će dolaziti iz nje, ali ovakav zvuk sigurno nisam očekivao. Slušajte vi ovo. Znači, nikakvog neobičnog zvuka nema. Znači, tako lepo gladak neki zvuk ima. Baš sam ovako iznenađen, prijatno da vam kažem, jer kada su hobi alati ne očekujete da čujete ovako lep i zdrav zvuk. Evo ja sad ovdje sticajem okolnosti imam i prethodnu mašinu koju smo snimali i testirali, koja se jako lepo pokazala na testu. Kod nje je prihvat ovaj šestugaoni četvrt sola i sad ono što sam vam rekao, očekivao sam otprilike ovaj zvuk. Da će to tako zvučati. A slušajte ovo. Predivno. Hajde da proverimo i osjetljivost prekidača, mada to na ovim mašinama generalno nije imperativ, s obzirom da se radi mašinama koje su namenjene malo, ajde da kažemo, težim radovima. Gledajte kako fino može da radi. Jako lepo. I prekidač mogu reći slobodno da je jako dobre osjetljivosti i da prosto ne znam, zatečen sam, eto nisam očekivao ni ovako dobar prekidač, ni ovako lep zvuk motora. Idemo dalje. Hajde da izmerimo i broj obrtaja u praznom hodu. (2286). Znači, čak i prevazilazi specifikaciju. Da vidimo da li ima razlike kada smo u odvrtanju. U odvrtanju je još veći broj obrtaja, znači 2350. Hajde da izmerimo i nivo buke u praznom hodu. (72 decibela), znači ništa. Kad bude krenula čekića, bit će neka druga priča, ali znači u praznom hodu 72 decibela. Evo jedan mali štos, pošto je hobi alat, pa verujem da će dosta hobista ovo i nabavljati, pa možda neki od njih i ne znaju. U principu vi ovdje nemate kuglicu nikakvu, ulogu zadržavanja nasadnog ključa ima ova ovdje mala oprugica. Sada, dešava se ukoliko je neki intenzivniji rad u pitanju, neko veće čekićanje, da hoće da od vibracija jednostavno malo spadne ili se svuče ovaj nasadni ključ i sad da ne biste imali taj problem, sad ću vam ja pokazati kako jednostavno i u kućnoj radinosti možete da odradite to, da vam se to ne bi dešavalo, je li tako? Ovdje primetit ćete, postoji rupa koja ide kroz ovaj prihvat od pola cola. Također i na nasadnom ključu imate rupu. Vidite. Navučete to tako kako je, da se poklope rupe. Uzmete parče debljeg eksera, bukvalno odsečete i ugurate ovdje u tu rupu i nakon toga uzmete i navučete jednu O-ring gumicu preko. I to više nema šanse da spadne uopšte u radu. Znači, možete radite sa njim šta god hoćete, nema gde da spadne. Kad hoćete, a promenite nasadni ključ, uzmete samo, otkotrljate O-ring gumicu, izvadite ovo i skidate nasadni ključ. Znači, vrlo jednostavno rešenje, a 100% provereno i radi savršeno. Tako da, eto, tako vam se rešava taj problem. Idemo dalje. Krećemo sa 8x80 i sa baterijom od 2 amper sata koju sam napunio u međuvremenu, da vidimo kako radi to. Ovo znači jako lagano odrađuje. Idemo sa 8x180, isto baterija 2 amper sata.
To je to. Razvali ja gredu. Nema veze. Ajde da odvrnemo to. Idemo sa 12 puta 180. Ista priča, samo je nasadni ključ 19-tica. To je to. Da odvrnemo. Evo ga, uspešno je i to odrađeno. Osjetim da se mašina malo već greje, ali to je sasvim normalno. Na bateriji je ispražnjena jedna crtica. Sad ću isto probati 12 puta 180 da uradim sa baterijom od 4 amper sata da vidimo da li ima neke razlike. Znači, ista priča, samo jača baterija. Isti šraf. Dosta brže. Dosta brže. Ne znam tačno u sekundama, u video montaži ću vam napisati tačno koliko bude bilo kad budem izmerio, ali dosta brže radi sa 4 amper sata bateriju. E sad, pošto smo dosta čekićali, da izmerimo mi i temperature kakve su. Da vidimo temperatura na glavi. 52,2 stepena. Što se tiče motornog dela, 35, 30 i ništa specijalno. Temperatura ambijenta kod mene oko 20 stepeni. Tako da ništa specijalno se nije zagrejala. Ovo je normalno. Znači da se greje ovdje ovaj deo sa čekićem, mehanizam. Motor se nije ništa zagrejao. Sve sasvim ok. E sad ćemo da proverimo i na rigu da vidimo kako je što se tiče sile. S obzirom da mi deluje mašina skroz dobro, odmah krećemo sa 210 Nm, što je maksimum za ovaj mali moment ključ, da vidimo kako će to odraditi. To je to. Zategnuto. Na mašini baterija od 2 amper sata, 3 crtice stanje napunjenosti, da vidimo da li može odvrne ovo. Znači, bez problema ona to odrađuje. Odmah idemo i sa većim kilo ključem. Znači 250 Nm podešeno, ne znam da li se ovdje može lepo vidjeti. Bez problema i 250 ona odvrće sa baterijom od 2 amper sata. Sljedeće idemo na 300 Nm. Znači 300 Nm već je za nju granična vrednost. Vidite da je dosta dugo čekićala, tako da to je to. E sad, nastavit ćemo dalje. Idemo 350 Nm da vidimo kako će se tu ponašati. Evo na kilo ključu 350 podešeno. Probat ćemo sa ovom baterijom od 2 amper sata, ali čisto sumnjam iskreno. Ne, jednostavno ne može to odvrnuti. E sad, idemo na bateriju od 4 amper sata, da vidimo sa njom.
Evo sad ste imali priliku, a vidite koliko razliku čini jača baterija. A pošto je i to odvrnula, idemo na 400 Nm. Boga mi teška priča. Teška priča. A da vidimo da li će to isto da odvrne njen mlađi brat kojeg smo testirali pre neki dan, model 8420. Ha, ko bi rekao, ljudi. Gledajte. Znači, model sa adapterom je uspeo da odvrne, znači on je jači. To je ono što sam i hteo da vidim. Jedini problem tu je što pucaju ovi adapteri kao grickalice. Hajde da ponovimo još jednom. 400 Nm. Sa jednom istom baterijom ćemo raditi na oba alata. Da vidimo. Znači, drugi pokušaj Villagera. Znači, definitivno ne može da ga odvrne, a da bi bio fair play, znači ide ista baterija, isti nasadni ključ, dotežemo opet, proveru radimo na 400 Nm, zategnuto na 400. To je problem sa ovim adapterima, što pucaju kao ništa. Idemo nov adapter, da vidimo. I drugi adapter puca, znači to je problem sa adapterima na ovim odvijačima, zbog toga uvek prednost kada su veće sile u pitanju se daje ovakvim udarnim odvijačima. Evo sad je uspeo da ga dokrajči, tako da u principu to je neka granična vrednost do koje se može doći. Evo pada neka kiša napolju, ali da probamo da odvrnemo na mom autu. Nisam od jesenas menjao točkove, da vidimo da li može odvrne baterija. 2 amper sata puna, 17-tica nasadni ključ, da vidimo kako radi. Ne. Znači, točkove ne možemo odvrnuti sa njom, makar ne u ovoj izvedbi. Sada ću probati sa baterijom od 4 amper sata, da vidimo da li hoće. Ne. I evo, dragi moji, drage moje, možemo da napravimo i zaključak vezano za ovu Villagerovu mašinu. Da vas podsjetim, ako se niste prijavili na kanal, prijavite se ovdje, kliknite subscribe. Ako vam se dopao video, udarite like u znak podrške meni i možete zapratiti Zonu Alata i na Instagramu, kao i pridružiti se Facebook grupi Zona Alata koja broji sada negde oko 24.000 članova. Nego da nastavimo mi sa zaključkom vezano za ovu mašinu. Mašinica i više nego korektna. Mnogo mi se dopala. Iskren da vam budem, nisam primetio nikakve mane. Ono što je po specifikacijama, to je. Znači, čak malkice i prevazilazi specifikacije. Sa baterijama od 2 amper sata ona sasvim lepo radi i završit će većinu poslova. Ako nekad zapne, prija joj da ima više struje, znači prija joj baterija od 4 amper sata i bolje radi sa njom.
ali opet teža malo u ruci. Ovo je znači mašina koja je namenjena za radove oko mehanike, za raznorazne znači poslove gde će se mahom koristiti ovi nasadni ključevi. Ima da se dokupi odvojeno i adapter koji ide sa pola cola na mali četvrt cola šestougaoni. Tako da možete koristiti na ovoj mašini i bitove bez ikakvih problema, to znači ima isto da se nabavi. Motor je dobar, mehanizam je dobar, prekidač je dobar, generalno cela mašina, ne mogu da stavim nikakvu zamerku. Na ovoj prošloj smo imali problem ovde što se tiče uvijanja, na ovoj nema problema uvijanja kućišta, znači kućište je dobro odrađeno, lepo je gumirano, lepo leži u ruci, ne žulja ništa. Evo ja koliko sam radio, evo pogledajte moju desnu ruku, jel vidite negda je nešto crveno i nažuljano? Nema ništa, znači apsolutno na ruci, znači da je sasvim ok i udobna za rad. Nisam uspeo jedino da odvijem točkove na svom autu, znači celu zimu su oni se kupali u soli ovde po Beogradu. Jednostavno ne znam ni na koju silu su zavrnuti, nisam ih ja menjao, tako da ne mogu da kažem da li je propisno zategnuto ili je to više pneumatskim pištoljem zategnuto, ali nisam uspeo to da odvrnem. Generalno nije mu to primarna namena. Primarna namena su znači neki drugi radovi oko mehanike, neke varijante šrafljenja sa nasadnim ključevima, takve stvari i za to je mašina odlična. Ono što je prednost kada se koriste nasadni ključevi ovakvih odvijača u odnosu na odvijače koji imaju šestougaoni prihvat pa se koriste uz pomoć adaptera je to što nemate trošak loma adaptera. Evo u ovom testu ja sam u roku od 2 minuta polomio 2 adaptera kada je bila veća sila neka u pitanju. Tako da svakako ovo je uvek bolji izbor kada su u pitanju nasadni ključevi. U principu nemam više šta mnogo vam pričam o njoj. Ukoliko vam treba ovakva mašina, imate da je nađete, ostavit ću vam link dole u opisu videa u Villager Store-u. Ne zaboravite da registrujete vaše mašine. Kada registrujete Villager mašine imate 3 godine garancije na njih, tako da uvek je dobro iskoristiti sve te pogodnosti koje proizvođači nude. Veliki pozdrav za vas od vašeg Agija iz Zone Alata, pa se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!